sad. Dođite da se čujemo. Evo nas u Sugar and Spice-u uživo i vi ako ste sad pored svojih kompjutera, mislim da je pravi trenutak da krenete ka nama. Tu smo do 10 sati, produžili smo našu akciju besplatnog deljenja doručka. Ovo su sve Zokijevi moji drugari. Moje dete. Mašite malo tamo ljudima, kažete im Ćao. Ovo je Bones. A vam je super ovdje. Ajmo Da, možete, ovdje je pet friendly, potpuno dovedite ljubimce. Ovo je Angelina koja nas stalno zove, ako ste se pitali ko je Angelina. Igra se sa nama. Konačno smo uspeli da upoznamo naše sve drage drugare, slušalce, velike i male. Puno je ovdje u Sugar and Spice. Pogledajte, svaki sto skoro je popunjen. Bones je poludela, videla je neku kucu. Sve sam pojeo da znate, mnogo je dobra hrana. Odlično. Svi da ove devojke kako divno voze rošu. Čekaj da ih uhvatim. Ćao, deco. Hoćete da mahnete? Ajde, Bones. Ovo ti je meni, pa možeš da biraš. Znači imaš tost i sir, šunka, tost omle, domaća pašteta, hot dog, veggie sub, morning sub. Ali si vegetarijanac? Nisam ni ja. Šta ćeš od ovoga? Šta misliš? Šta bi mogo? Domaća pašteta, a? Domaća pašteta, zelena salata, majonez. Sir, tost i šunku, sad sam pojeo i to dva. Super je, znači imaš šunka, sira, mas pavlaka, prsa da poližeš, milina jedna. Evo je devojka. Ćao, javi se. Na Fejsu smo live. Kaži kako ti je ovdje. Vidi koliko ljudi. Ali da ne čekaju sandviči, ja se ću mogu. Moraš da nam kažeš koliko ti treba da naučiš da voziš loš? 6 meseci. 6 meseci? I ovako dobro voziš. I koliko ste imali treninga dnevno? Pa dnevno po 5 sati. Da me zezno. Padneš nekada? Samo ovdje ili? Pa nekad me niko ne vidi, ja sam okrenem se. Jeste samo ovdje trenirali ili ste trenirali? Napolju po keju smo trenirali dok je bilo lepo vreme, išli smo na skate park, vozili smo se svuda do kraja kej. Hvala ti, divna si, mnogo nam je pomogla. Učimo zajedno, učimo zajedno. Da ne čekaju, ajde da maknemo i kuvarima. Dragi kuvari, samo maknite ovde za Fejsu. Ćao, šta se najviše naručuje? Hot dog. Morning sub i hot dog. Bravo. Hvala vam, divni. Sve ja naručujem. Opa! O, kako ga cepa dobro. Evo, ovdje ima još nekoliko mesta koje čekaju na vas. Ovdje čekaju na vas mesta, dođite. Došto ste snimali, šta da? Duša moja. Pa znam, pa sedela si tu, mislim, mogu si ranije da se javiš, ja vidim ovdje da sedela, mislim, znam da sam ti. Pa da sam ja sam to sedela. Bravo, baš mi je drago. Naravno. Evo ga, čekaj, ajde ti ovdje. Još? Ajde, šum. Ajde, bravo, hvala. Vidi kako je slatka. Se vidio Milica Sker.